I pozivamo da Aleksa, vi ste na kanalu Gamer 1000 i ljudi, ovo je prvi klip u 2015. godini. Da drugari, prvi klip u 2015. godini, nadam se da će sve sad biti u ovoj godini ekstra. Nadam se da ćemo još više dogurati na YouTube ako je to moguće. I nadam se, znači svemu samo imamo kako će to sve ispasti, očekujte, znači sad će biti sve na kanalu malo bolje, više ću se ono, možda nabavim čak facecam i to. Ništa se ne zna, vidjet ćemo što će biti. Inače, danas igramo na Gaming Crafter serveru, pošto većina vas i voli, ali stvarno mi se ne da baš Hunger Games sad igram. Inače imamo neke nove igrače, to jest dodali smo neki novi igrače na serveru, trenutno je samo Janez Gamer na jedan od novih. Znači njima želim svu dobrodošlicu i sve na serveru. Tako da, eto, poklon od Neše, srećni praznici za Jerrya i Gaming. A ko je Jerry? Šta je ono tamo? Idemo, šta je ono tamo? Ljudi, ovo je moj ljubimac Jerry, to jest, znate, mislim, vi sami vidite, ovo je pigmen na... ajde, nek bude peto, jako je kokoška, nek bude peto. Eto, čisto nek bude tako da se kaže. Inače, fazor je to što je došao preko Nedera kad sam gradio ove ploče i ovo. Inače, mislim da je baš ekstra ove ploče kako sam to doradio, kao što sam vam ispričao u jednih od epizoda. Inače, Jerry, možda se čisto se kaže da su to i pigmen i kokoška, znači to je moj novi ljubimac. Ovdje njemu još nismo dali ime, ali daćemo mu vremenom. Tako da eto, čisto sada su upoznate sa novim ljubimcem, a to je Jerry. Ok, otvaramo da imamo šta je ovdje. Bam! Oh my god, brati. Za mene je ovo ekstra, veoma, znači stvarno hvala Neši, pošto ja stvarno nemam puno resursa, 3 dijamante i 2 blokova irona, znači stvarno ekstra. Da se zahvalimo Neši na tome, znači stvarno, još kad pretvorim to, 18, znači to je ekstra, pošto ja uopšte nisam išao u mine, tako da sam veoma slavio, ukupno 4 dijamante imam. I ovaj wool i sve to što treba. Nego ovako, čekajte, ovo da stavimo ovdje, ovo ovdje, ovako to, tu i eto. Sada meni samo treba, pošto danas imamo nešto u najavi što ćemo da pravimo, danas mi znači treba shears. Zašto shears? Zato što, kao što vidite, ja sam produžio, nek bude ovo neka, nek bude jezero, ne znam ja kako više se izrazim. Zato što sam ja planirao ovdje još da se uliva tamo, ono tamo isto, i onda još da poveže, znači stvarno ova voda da dospe do ne znam ja dokle. Ok, samo dobijemo ovog creepera. Ok, ne znam što sam uopšte desi klik, dobro, navikao sam zato. Pauk i ovo. Inače da, šta sam ja ovdje planirao? Ja sam ovdje planirao da bude na primjer kao nešto ono, ništa, ja ću napraviti neko kao drveće, onda padaju kao lijane, ovdje ću da primjer dodam vines. I ovdje znači sa strane kao da izgleda neka šumica i onda kao ja onda prođem čamcem do tamo, pa tamo bude neki svetionik kao što mi je neki lik predložio iz live streama, pošto sam live streamao pre neki dan. Tako da, inače ko želi da prati live stream ili ono uživo kad igram na Gaming Craftersu, imate u opisu, imate, slušaj mene u opisu, pa da, u opisu imate link od Twitch kanala, pošto na Twitchu se zezamo, igramo uživo Minecraft i ostale igrice. Tako da ostavite follow tamo i mislim da ćemo danas u 5 sati ili 5 ili 6, ne znam ja, live streamoti na Twitchu. Tako da ako hoće nek dođe, trajeće negdje možda oko 2 sata, što je po meni onako baš i ekstra. Ok, mi smo skupili za sada dosta ovoga, ovo lišće i to. Tako da nama samo ostaje ovo drveće da sredimo i to, ja sam htio, znači ja snimam sada 5 minuta, ili tako da. Ja snimam 5 minuta i sada da se ovo ne bi toliko dugo uploadilo na YouTube, ja vas pozivam da dođete vi na Twitch i mi ćemo graditi ovdje toj, kako kažem, a tu kao taj dizajn što sam napravio, kao neku šumicu ovdje napravimo. Ja vas pozivam da dođete vi na live stream u
17 časova, trajeće negdje oko 2 sata live stream i to će biti, ja mislim, dosta. Tako da, eto, ja vas sad, znači, uputio sam vas zašto sam napravio klip, čisto ono i zbog Twitcha i da skupim malo nekih osnovnih materijala, da vas upoznam sa Jerryjem, ko nije upoznat, i samo da imam još nešto da kažem, a to je da idemo samo na gaming, ne, moram da odem kod mene na Facebook stranicu, pošto postavi se sliku kao ko pogodi kako se zove onaj ljubimac, dobije pozdrav u klipu, tako da samo da imamo, to ček samo da imamo, evo ovdje, a pogodio je Lazarević Dimitrija, evo pozdrav Lazarević Dimitrija i to bi bilo to. Ja mislim. Da, mi se čujemo u